Srpska diplomatija je u znaku broja 4, 4 stuba Brisel, Moskva, Peking, Vašington i isto toliko prioriteta evropske integracije, Kosovo, regionalna saradnja i ekonomska diplomatija. Da li je dobar redosled stubova, da li i u čemu greši srpska diplomatija, kao i kakvi su nam ambasadori, bila je tema diskusije ministra Jeremića i opozicije. Šta bi vi konkretno, osim da pojačate diplomatsku mrežu i da dovedete stare iskusne diplomate, shvatio sam da je to iskusne diplomate, tako ste rekli. Ne vidim šta bi, nisam čuo šta bi vi drugačije radili. Vi ste u spoljno-političkom smislu ipak jedna vrsta nepoznanice. Tako da sam ja znao, kad ste vi postavljeni za ministra sa onom tašnicom što ste nosili Tadiću, šta je bio vaš program tada u diplomatiji. Nisam govorio o starim diplomatama, o tome može da vam govori gospodin Ružić, to su iz njegove provenijencije političke, ako na njih mislite, misli se da treba da školujemo diplomate, a ne da šaljemo ispičuture alkoholičare u ambasade u svetu i da brukamo Srbiju tim ljudima. Kako biste vi radili da ste na našem mestu, ne znam. Da li biste bili Tomislav Nikolić, koji kaže da je 2008. godine napravljena veleizdaja potpisivanjem ugovora o stabilizaciji i pridruživanju, ili biste bili Tomislav Nikolić koji danas pretiče i LDP u svom eurofanatizmu, ne znam šta bi od te dva bilo, ali ja se nadam da nećemo ni videti. Ako ste ostali tako bezobrazni? Kad sam ja 2008. godine rekao da je načinjena veleizdaja? Pa ja zbog toga isteran iz stranke. Žestoku polemiku Jeremić je vodio i sa LDP-om. Meni je žao što je Vuk Jeremić, ajde da kažem, pretekao posle rekonstrukcije, ali s druge strane nije mi žao jer Tadić sada vodi regionalnu politiku, to mu je uzeto, Evropsku uniju drži Đelić, to je njemu dato, Kosovo je dato Borku Stefanoviću, tako da gospodin Jeremić vodi samo nesvrstane. Da li sam ja se bavim ili se ne bavim spoljnom politikom, ja u narednih dve nedelje imam dosta posla, u naredne dve nedelje dolaze ovde ministri Vijetnama, Rusije, Belgije, Norveške. Govoreći o eventualnoj poseti pape, učesnici su istakli da bi o tome trebalo da se izjasne i Srpska pravoslavna crkva i država Srbija.